možemo, ne možemo da pogodimo svaki put. Ali šta možemo? Možemo da se vratimo svaki put. Znači, ne možda se očekuje da svaki put se takoš. Ali nemoj da se tuguje, da ide hand down, da se spušta gore, nego da trčne nazad, jer on će sada odigrati na prvi šut. Vodite o tome računati.